Dobar dan. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo blato. Ne, ali znate za propise da iz njiva treba se izvaze čiste gume. Jeste, ali više ne da se gume čiste. Ne da su čiste, ne idem iz njiva. Ne ideš iz njiva, nego govorim o problemu. Pa, moru kad mi treba. Pogledajte sad. I to kad padne kiša, to je kao led. Niti gume, ako su... Ne, ne, tvoje gume okej, ti nisi bio u njivi. A interesuje me, danas li se ne radi, Slava? Ne. A? No ne radi se na nedelju. Ne radi se? Naravno. Pa zato vidim da su njive prazne. Ne, da ne, mokro je. I tu vode samo oni tere koriste. A zato li ne radi, jer je mokro? Pa mi je to ranje, znači oru tu je dobro. Oru i izbacuju zemlju na put. Ma, izbacuju zemlju, ti ja što imam mnogo stoku, mi je sipuju i cisterne, ide ne treba. Osepu. Treba se poštiti propis. Dobro. Niko ne poštuje. U Vojvodini se kažnjava to ovde kod nas red. A ko je ovo izbacio? Odavde, evo ga. E, pa taj se ovo raz, taj ovo raz do para. No gde je njegovo, se to ne mogu vidim, to nema traka. Dobro, imena da ne pominjamo. E, pa nema da. Pa da, treba da očisti gume pre nego da izađe. Ne imena da pominjamo, ali... A? Dobro. Nije dobro ovo. Juče kiša kad je pala, bilo je kao led. Ajde, brate, srećo rad. Ali ja ne... Čekaj, danas ne radio zbog Slave ili ne radio što je mokro? Ma što je mokro da mi poštuju Slavu? Ajde, srećno. Ne poštuje niko, kaže on.